Zimske olimpijske igre nisu događaj koji se u Srbiji sa nestrpljenjem čeka. Ipak Nevena Ignjatović je 14. mestom u alpskoj kombinaciji u Pjongčangu skrenula pažnju na sebe. Skroman plasman za zemlje sa dugačkom tradicijom zimskih sportova, ne i za Srbiju. To je najveći uspeh ove zemlje na igrama ikada. Pa ja sam iskreno očekivala više. Mislim, očekivala, nisam očekivala, želela sam više. Žao mi je možda sad, na početku sam pomislila da kao prvo idu tehničke discipline, pošto meni slalom inače kao najbolje ide. I onda sam kao bila, ok, dobro, idu prvo slalom, vela slalom, bit ću sveža za to i onda tek posle za brze nije toliki problem. Međutim, mi je posle malo bilo žao da ipak kombinacija nije bila pre, jer je trebalo ostati svež i normalan 20 dana. A u tih 20 dana skijaši su više gledali u nebo i odakle vetar duva, jer su sneg i olujni vetrovi često odlagali trke. Uprkos tome, uvek se čekalo do poslednjeg momenta da trka bude odložena, a takmičari su se spremali kao da će startovati. Ipak, Nevena je ostvarila svoj cilj. Nisam nezadovoljna jer sam dobila bodove svetskog kupa. Inače, na olimpijskim samo top 15 ih dobija, ali ja sam se negde, želala sam rezultat u top 10. Tako da, mislim da bi sa malo boljom slalomskom vožnjom mogla da budem još bolja. Ali eto, okej, drago mi je da je to najbolje do sad i da pomeramo i te granice. Granica je nastavila da pomera i u svetskom kupu. U švajcarskom Lenzerheidu bila je šesta, što je najveći uspeh srpskog skijanja u svetskom kupu. Nada se da će ovu sezonu završiti sa što boljim plasmanom kako bi sledeću sezonu startovala sa bolje pozicije. Ipak, za to su potrebni i dobri uslovi za trening. Ne mislim da nema staza za nas profesionalce, samo prosto logistički nam je mnogo teško, zato što se naše trke odvijaju uglavnom je to Austrija, Italija, Švajcarska, Francuska i mislim, meni konkretno nije blizu da tu treniram, ali naravno da uvek rado promovišem naša skijališta, skijališta Srbije, jer smatram da imamo veliki potencijal, pogotovo znam da puno ljudi voli da skija. Način treninga i briga za skijanje je daleko veća u zemljama sa velikom tradicijom zimskih sportova. Trebali biste da dođete da vidite po kom sistemu oni funkcionišu i koliko je to veliki tim i koliko je to onako sve na nekom vrhunskom nivou. Znači, zašto su sve spremni treneri da urade, recimo, na olimpijskim igrama? Smo imali brze discipline, na primer, u mestu koje je nekih 40 minuta od sela olimpijskog. I recimo, mnogi timovi imaju jedan jedini hotel tu i mnogi timovi su, recimo, spavali u hotelu za vreme trka, nisu se vozili. Mislim, zato što je u danu i izgubiš skoro 2 sata na vožnju. Nevena je pre 3 godine počela da trenira sa slovenačkim skijašicama. Pažnja koja se poklanja skijanju u toj zemlji je velika. Sad stvarno moram da kažem da imaju dobar tim i mislim da finansijski su dobri, mislim, dobro potkovani, jer je stvarno sve onako funkcioniše kako treba i uopšte, ja kažem, mislim, ne znamo finansijski, meni mnogo znači organizacijono, zato što su stvarno tim, znaju, svako ima svoj deo posla, ima trenera, imamo fizioterapeuta, odnosno njihovog, ja imam tu uslugu da koristim, servisere i mislim, kod njih je ipak skijanje nacionalni sport. U Sloveniji su je dobro prihvatile ne samo koleginice, već kako kaže i mediji i nada se da će ta saradnja potrajati, što bi možda moglo da rezultira i probojem u vrh svetskog kupa. Za sportski magazin iz Beograda, Dušan Hadžinikolić.